Znam da je obojeni program izdao samo dva albuma, najvažnije je biti zdrav i ovaj zid stoji krivo, bio bi zlatnim slovima upisan u istoriju balkanske pop kulture. Ovako, posle 7 studijskih i jednog živog albuma, fascinira Kebrina upornost da i dalje ostane na sceni, u zemlji u kojoj diskografske kuće sluša da bi uzimale reket od bendova, a klubovi u kojima je moguće svirati mogu da se izbroje na prste jedne ruke. Snimajući pomenuta dva albuma, sa kojom kao producentom obojeni program približio je bar za trenutak pop muziku sa ovih prostora svetskim standardima. Danas je obojeni program jedan od bendova sa najdužim stažom u Evropi, te stoga i ne čudi što na koncertima zvuči moćno i dalje predstavljaju nedostižni cilj za ostatak scene. Na Pirotskoj tvrđavi nastupili su u okviru festivala Osveženje, koji je ove godine prvi put održan. Hvala ti na razgovoru, s obzirom da je koncert bio odličan, a pretpostavljam da za dobar koncert treba dosta energije. Pa dobro, ja mislim da za svaku dobru stvar čovek, ako se ozbiljno posveti, mislim da je neminovno da žrtvuje maksimalno energije i koncentracije koliko on ima. Mislim, mi smo jedan ozbiljan bend, znači, svaki koncert je vrlo ozbiljna stvar i tako prilazimo i mislim da je ovo bio isto jedan vrlo ozbiljan koncert i dobar i stvarno nam je bilo ugodno. Otelo te neće nadaš, otelo je tajni nema, reći sa me gore.
Već kažeš da ste ozbiljan bend. Kada sam nešto čitao stare neke svoje časopise, ritmo i ono kad ste počeli i sve to, tad su vas upoređivali sa Pixies. Meni sad po dugovečnosti više ličite na folk, s obzirom da su Pixies kratko trajali. Da li uopšte upoređuješ obeni program sa bilo kojim bendom? Pa dosta je to teško, mislim, pogotovo, mislim, teško je porediti isto tako sa tim bendovima, zašto su i oni sami imali razne neke faze, prosto je... Stvarno, mislim, ako si malo ozbiljniji poznavalac muzike, onda, mislim, uvek ima ono da bend mora da bude u toku sa vremenom i inače, ako nije u toku sa vremenom, onda se to nekako oseti i ne znam nešta. Obojni program svira, znači, preko 25 godina bez prestanka. Mislim da je to... Najbolji dokaz da je bend sve vreme, mislim, baš u tom nekom takozvanom dosluhu sa vremenom i da je to u stvari prava stvar. Mislim, kroz koje smo mi sve turbulencije u ovoj zemlji prošli i ostati na nekim alternativnim linijama, mislim, stvarno to nije tako jednostavno, s druge strane to je pravo zadovoljstvo, mislim, baš zato što je ova zemlja ovako kako jeste. I baš zato je zadovoljstvo biti alternativan u toj takvoj zemlji.
kaže da postojite 25 godina. Sa druge strane, bili su neki bendovi koji su počeli kada i vi, radili kada i vi, potom se raspali, pa sad prave neke reunion turneje, videli smo sad i Pistols, pričali smo malo pre o koncertu. Pre svega želim da ti pitam za Gang of Four, za te neke bendovi koji su sada ponovo skupili. Ne znam, vidim da i danas je JR, na primjer, sad. Dobro, oni imaju manju pauzu. A sviraju, šta misliš o tome? Pa ja, mislim, jednom ako uđeš u muziku, ja mislim da iz nje bukvalno, mislim, ne možeš više da izađeš sad. Ti možeš u nekom smislu da kao ne okupljaš bend, ali ako i dalje si pod nekim interesovanjem prema toj muzici, a to je neminovno, mislim, ti si u svakom slučaju prisutan. Meni lično to nešto specijalno niti smeta, niti ne smeta, kao i sve ko voli, pa neki izvoli. Meni je drago da bendovi kao što su Gang of Four ili, ne znam, Pixies, da se vraćaju. Mislim, to je s jedne strane fenomenalno. Za Pistols se nekako mi se čini da se oni već dosta dugo vraćaju. Ali, mislim, ja moram priznati da ja imam prema Pistolsima, svi nešto zameraju na ovaj nastup na Exitu. Ja. Ja imam dužno poštovanje prema tim ljudima i za mene koncert Pistolsa bio fenomenalan i to je, mislim, jako velika stvar što je jedan tako velik bend došao u ovakvu napaćenu zemlju. Hey! Who told you could do that?
stigli ste do polovine multivizora, ostanite do kraja. Kaži mi, koliko misliš da je isto to što se, na primjer, Pistolsi bave sada rock and rollom u Londonu i ti u Novom Sadu? Koliko je zapravo razlika baviti se... Mislim to da je stvarno nemoguće porediti, stvarno. Mislim, nemoguće, stvarno. Mogu bi o tome, mislim, tri dana da pričam, ali to je stvarno prosto... otprilike ko kad bi mogli da poredimo, ne znam, britansku trgovinu na berzama i u Srbiji, mislim, apsolutno je nemoguće. Mislim, ali mislim, s jedne strane, mislim, nemoguće sa te strane show biznisa, s druge strane, što se tiče te energije, posvećenosti muzici, poetici i raznim nekim stvarima, dosta je naših bendova, mislim, na vrlo visokom nivou. To je stvarno, mislim, malo bez veze sad da ja to pričam, ali to stvarno jeste tako. Prosto to uopšte nije neka sad moja skromnost ili neskromnost, mislim, to stvarno jeste tako i mislim, nije ni čudo da se takve neke stvari, pa sad kao i Exit festival koji, eto, mislim, odjednom, gle čuda, jedan festival se, ne znam, u Srbiji odmetnuo, pa je postao, mislim, jedan od najboljih u Evropi. Mislim, gle čuda, doći će trenutak kad će i domaći ti bendovi se odmetnuti u smislu da će postojati interesovanje. Za sada je rock and roll sveden na interesovanje show biznisa i zato su iskočili festivali, ali mislim, u jednom trenutku će biti nedostatak, ne znam, nečega na zapadu, pa će potražiti tu inspiraciju ovde i onda će prepoznati gomilo ovde i klinaca i malo starih koji se bave na vrlo interesantan način muzika. Da znam da si Štamp uvek preporučivao interesantne aktualne bendove, šta sa trenutno? Pojma nemam. Mislim, teško mi je sad bilo šta ono par dana posle Exita. Mislim, prosto sad ovih dana smo imali smo probe, pa mislim, teško ući uopšte u probe posle jednog takvog festivala. Mislim, stvarno, to je, ja sam 4 dana nisam spavao, to je totalno ludilo, trudio sam se da vidim što mogu više da čujem, ono, mislim, jedinstveno je to prilika, prosto mislim da svi ovde užasno vapimo za novim bendovima i za svim tim starim bendovima koje smo sve ove godine silom prilika morali da propuštamo. Mislim, to je totalna konfuzija, prosto ne znam šta bi mogao sad da slušam kad sam ono pre neki dan slušao Primal Scream i odlepio je, jebiga. Mislim, stvarno pojma nemam. Ne znam. Okej, to ono je Primal Scream. Da, već. Super, hvala ti. Hvala i vama. Just why?
već me shvatete, rok meni pružete.
We'll be right back.